A da li uskoro možemo očekivati smanjenje akciza na gorivo? Od čega to sve zavisi i kako će se kretati cene energenata u svetu, ako znamo da je nafta tokom trećeg kvartala poskupela za više od 25% i da Saudijska Arabija najavljuje smanjenje proizvodnje sirove nafte za milion barela dnevno kako bi povećala cene? Sve ovo pitam finansijskog eksperta Vladimira Vasića. Dobro jutro vam želim, dobro mi došli. Dobro jutro. Evo i predsjednik Vučić predlaže vladi Srbije kontrolisanje cene, odluka biti donesena i šta nam uopšte govori čitava ova priča o akcizama, šta sve utiče na cenu nafte u Srbiji? Pa je možda... Cena, a drugo je nedostatak, pa smo videli najave i Saudijske Arabije i Rusije, terećenje, a evo uskoro kreće i zima. Jeste. Kamatnim stopama i o Riboru i o rastu cene u čitavom svetu moramo se osvrnuti na čitav svet jer sve to utiče i na nas. Kakva su očekivanja? A za razliku od prošlog, imamo znači, taj gasni kolektor gde smo zapravo dovoljno kažemo, gasa stavili u rezervu, resurs skup i da možemo mi da damo doprinos. I država i nagrađuje, na primjer, nas koji ostvarimo uštedu od 20, 30 do 40% u odnosu na isti period prethodne godine, vi ćete dobiti popust na vašem računu, što je opet korektno. Što je jesenje zimski. Tako da, eto, podelili smo sa gledaocima važne informacije. Mislim da ih to uvek zanima sve nas, šta nas očekuje na jesen i zimu. I hvala što ste uvek tu da vaše iskustvo i znanje podelite sa nama. Hvala vam na pozivu.